Slikam te, bro. Nema kreme, ne znam. Šta će ovo? Hvala ona. Aj plivaj. Plivaj, sine. Ajde ono ajde ono duboko ronjenje da vidim. Tu, vamo, sad spomaknu da ljudi uđu u vodu. Aj zađa, ako hoće da se odmoriš. Ajde vidi. Ajde nemoj, hoće teta da izađe. Ajde, pomaki se molim. Pomaki se skroz se, pomaki ljubite. Makni se uče, makni se. Tako. Fali još sekunda. Opa! Dobro, gdje se udario si? Dobro, ajde dođi van. Dođi malo si ne van. Ajde vidi tako. Ajde. Ajde zađi malo da se osušimo malo, ajde. Drži se za ovo. Ajde man, ajde požuri. Polako si, polako.